Zamenik gradonačelnika Beograda, Goran Vesić je gost Hronike. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste me pozvali. Ovo su podaci koji svakodnevno dobijate, vi ove podatke znate, ali pre nego što pređemo na priču o vakcinaciji, ja moram da se vratim na početak emisije, bili ste ovde i to takođe znate. Danas dva velika požara u centralnim gradskim ulicama. Ja apsolutno znam da to nije nadležnost grada Beograda, ali vi sigurno takođe znate da aparati za protivpožarnu zaštitu uglavnom ne postoje u stambenim zgradama. Da li bi grad recimo mogao da uradi nešto da pojača kontrolu ili kako god, da upravnike stambenih zgrada prosto natera, ako ne može drugačije, da obezbedite stambene zgrade? Pa tu vrstu kontrole ne radi grad, već protivpožarna policija, odnosno MUP Republike Srbije. U svakom slučaju, pravu ste, očigledno da bi bilo neophodno da se predsednici skupštine stanara, odnosno upravnici stambene zgrada, kako se to sad zove, malo više pozabave zajedno sa svojim skupštinama stanara, odnosno stambenom zajednicom, da se obezbede protivpožarni aparat. Imali smo danas dva požara, ovaj u Sarajevskoj 50, on je prijavljen u 16:38, vatrogasci su bili već u 16:44 na terenu. Bila su 22 vatrogasa, dva navalna vozila, jedna autocisterna, jedna lesta. Preko tih lesti je evakuisan ovaj čovek koji, hvala Bogu, je spašen. A što se tiče ovog drugog požara, znači u Pop Lukenoj 15, on se dogodio u 13:02, je prijavljen u 13:08, su već bili vatrogasi tu. Takođe 22 vatrogasa i tu je, nažalost, jedna osoba teško povređena. Ja se nadam da će biti dobro, ali to jeste dobar predlog da inicirajuću, pričaću zajedno sa upravom za vanredne situacije MUP-a Srbije, da pozovemo upravnike stambenih zgrada, da im se uputi jedan apel da provere protivpožarne aparate i da onda naravno najavimo da će biti i kontrole. Odličan je to predlog. Jeste da nije nadležnost grada, ali ne znači da grad ne treba time da se bavi, jer to su naše građanke i građane. Dobro, ajde da onda pričamo o onome što smo sada videli. Pitanje je s početka emisije. Više od milijon vakcina protiv COVID-19 dato je u Beogradu. Da li toliki broj vakcinisanih uz ovaj pad broja novozaraženih može da znači eventualno novo popuštenje mera? Ja znam da ćete vi da kažete odmah da može, pošto se vi za to zalažete od samog početka i kad su brojevi bili veći. Naravno, zato što mislim da je Beograd, kao što ste sami rekli, najbolji region u Srbiji kada je u pitanju vakcinacija. Jeste. Nama u Beogradu nedostaje zaključno sa jučerašnjim danom. Znači, danas se već polako zatvaraju vakcinalni puntovi. Znači, nama u Beogradu sa jučerašnjim danom nedostalo 60.221 novo vakcinisano lice da dođemo do 50% vakcinisanih u Beogradu. To znači da svaka druga Beograđanka i Beograđan budu vakcinisani. To je velika pobeda, to je veliki uspeh. Malo pa ste vi pomenuli podatak da su ljudi u populaciji preko 65 godina je vakcinisano preko 75%. Recimo, u nekim gradskim opštinama kao što su Stari Grad, Vračar i Savski Venac, taj procenat ide i preko 85%, što znači da smo zaista veliki broj građanki i građana zaštitili. A u tom smislu ja zaista smatram da nije, da Beograd ne treba da deli sudbinu onih opština na teritoriji Republike Srbije gde je vakcinisano 10% ili 12%. Jer smo se mi pokazali odgovornim i Beograđanke i Beograđani treba da budu nagrađeni. U petak je krizni štab, razgovarat ćemo o tome. U petak se na stolu će se nalaziti 4 protokola koje je grad Beograd predložio. To je ono što ste predložili pre mesec dana. Zajedno sa Gradskim zavodom za javno zdravlje, koji je izradio Gradski zavod za javno zdravlje. Vezano za proslave, za organizaciju proslava, manjih organizaciju matura, organizaciju kongresa, seminara, a zatim organizaciju koncerata, organizaciju festivala. Za sve su razrađene detalje protokoli. Naravno, ništa se od toga neće organizati kao pre COVID-a, ali će uz poštovanje određenih mera moći da se organizuje. Mi smo danas imali određene konsultacije sa premijerkom. Mislim da ćemo vrlo brzo omogućiti organizaciju kongresa i seminara iz vrlo jednostavnog razloga, zato što su naši hoteli sve puniji. Čim budemo završili... To znači dolaze stranci? Pa da, čim budemo završili priznavanje sertifikata sa Izraelom, radi se na tome sa Turskom, možete da očekujete da hoteli budu puni. I ukoliko bude, kongresni turisti su najbolji, oni prvo troše najviše para, drugo najdisciplinovaniji su, oni rade PCR testove, pridržavaju se svih mera. Nema razloga da u Beogradu ne bude kongresa, zato što je to znači odmah puni hoteli, više posla za ugostitelje, više posla za taksiste, za one koji prodaju suvenire, za sve u lancu. A moram da vas pitam jednu stvar, postoji u određenim zemljama, recimo ovo u Italiji, oni se dele pa po bojama. Jel postoji mogućnost da se i mi podelimo? Pa to upravo Beograd traži. Jel tako? Beograd traži. Koje bismo mi onda bili boja? Pa mi bismo bili najbolja boja, a zato što smo mi, ne znam koja bi to boja, nadam se, ali svakom slučaju najbolja boja bismo bili, zato što smo mi u Beograd je vakcinacija u najbolji. A šta bi to podrazumevalo? Jel bi postojala neka pravila? Da li ste videli danas broj zaraženih u Srbiji, koliko učešće Beograda u broju zaraženih? Videli ste da je mnogo manje nego što učešće broja stanovnika u ukupnom broju stanovnika Srbije. Što znači da imate direktan utjecaj
uticaj vakcinacije na manje zaraženih. To je naprosto jasno kao dan. Dobro, doktor Kona i doktor Teodorović su se zalagali, a vi ste se zalagali od samog početka, da moraju postojati, pa kako da kažem, nekakve povlastice, uslovno rečeno, ili pogodnosti za one koji su vakcinisani, je li tako? Tako je, ali kao što ste sami mogli da vidite, ovom trutku smo se fokusirali na organizaciju povlastica za one koji se vakcinišu. Znači, videli se da smo u tržnim centrima obezbedili da se dobijaju vaučeri. I to je dalo efekta. To je dalo efekta. Ja moram da kažem, ja sam se borio od početka za otvaranje tržnih centara. Čak sam napravio punkt i pre nego smo dobili odluku kriznog štaba. Podržao me predsednik Vučić, podržali su me ljudi iz Gradskog zavoda za javno zdravlje. Pokazalo se da smo bili u pravu, jer mi smo imamo, vidite kako dobro ide vakcinacija u Ušću. Mi sad spremamo još tri tržna centra, spremamo onaj centar Vojislava Ilića, tamo koji pokriva taj ceo kraj, deo Zvezdare, Vračara i Voždovca, spremamo galeriju u Beogradu na vodi i spremamo Rajićevu, tako da ćemo tu otvoriti, a naš autobus za vakcinaciju, kao što vidite, iz dana u dan ide iz opštine u opštinu, bio je na Adi Cigali, pa u subotu, po nedelju na Rakovici, danas juče u Barajevu, danas u Lazarevcu, sutra je u Grockoj, preko sutra u Velikom Oknom Lugu i to je zaista sjajno. Znate da je bilo onih koji su polemisali na tu temu, otvaranje punktova za vakcinaciju u tržnim centrima? Ja ne znam, ja se bavim time da naš grad bude zaštićen. I trudim se da prepišem, i to ne krijem, nisam ja to izmislio, trudim se da prepišem sve najbolje sveta za Beograd, jer mislim da Beograđanke i Beograđani zaslužuju jedno najbolje sveta. Ja sam vakcinaciju u tržnim centrima video na internetu u Njujorku, u Londonu, u Moskvi i Tel Avivu. Lično sam video u Moskvi vakcinaciju u metrovu. Pored toga, autobus za vakcinaciju postoji u Njujorku i Londonu. Po tome ja se trudim samo da ono što dobro ljudi drugi rade, prepišem za Beograd. Neka to izgleda brže u odnosu na neke druge, pa se možda neko i ljuti, ali u svakom slučaju ja se zaista trudim da naši ljudi dobiju najbolje. Tako da, ako mene napadaju, pa nek padnu gradonačelnika Njujorka, neka pitaju zato što u Njujorku to radi. Inače, samo da znate, država Njujork je pre neki dan objavila čitav niz subvencija za vakcinisane kao država, i to radi druge američke savezne države. Na tome, očigledno, takve prakse postoje u svetu. Mene malo pogađa što napadaju pojedini mediji ljude koji uzmu vaučer kad se vakcinišu, jer znate, kad se u Americi napravi besplatna podela čarapa, pa je gužva u tržnom centru. Jednostavno, zašto vređati te ljude? Ljudi su došli, tu su došli da završe neki posao, da kupe nešto, dobili su vaučer, vakcinisali se, i ja ne vidim zašto je u tome problem. I mislim da zaista treba motivisati ljude da se vakcinišu. Ja pokušavam vas da motivišem sve vreme, da mi kažete ili čekate da prođe krizni štab, da će oni koji su vakcinisani imati šta? Hoćete da kažete javno? Oni koji su vakcinisani imaju već 3000 dinara će dobiti, koji vakcinisan znati sami odluku vlade, i to je za sad ono što su vakcinisani će zaista dobiti. A već imaju određene popuste, recimo kada putuju u Grčku. A što planirate da organizujete nešto? E, to je nešto drugo. E, pa to je nešto drugo, ali nikako da mi izgovorite. I to je dobro ste me podsjetili, pošto smo pričali pre emisije. Danas sam imao sastanak sa direktorkom Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i dogovorili smo se da se u Beogradu uradi jedan eksperiment, kao što su rađeni u Barceloni, u Holandiji. Nadam se kontrolisani eksperiment. To će biti rađeno pod kontrolom Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja, medicinskog fakulteta, svih onih koji tome učestvuju. Grad Beograd će samo dati logistiku. Oni će uraditi jedan eksperiment u kome će biti organizovan koncert. Gde? Biće vjerojatno, oni će izabrati mesto, da li to Šmajdan, da li Dom omladine. Dobro, na otvorenom svakako. Biće u svakom slučaju jedan na otvorenom, jedan na zatvorenom. Oni će odrediti ko dolazi na taj koncert, da li samo vakcinisani, da li oni sa antigenskim testovima, da li oni sa PCR testovima negativnim. To je stvar na njima. I pratit će se svi ti ljudi koji učestvuju u eksperimentu, da li su zaraženi, kako se prenosi zaraza. To je ono što je već rađeno na nekoliko mesta u svetu. Ja mislim da je to sjajna stvar. Grad Beograd će platiti svu logistiku, mi naravno ne učestvujemo u samoj toj studiji, ali budite sigurni da će se srpska nauka pokazati uspešnom, da će svi prenositi rezultate te studije i možemo da pokažemo da možemo da budemo uspešni u nauci. Da beogradski naučnici mogu da budu cenjeni i priznati u svetu. Drago mi je što su oni pristali na taj moj predlog. Naravno, studija je njihova, ona je medicinska studija. Oni koji budu pristali da dođu na taj koncert, učestvuju u naučnom eksperimentu, kao što su radili u Barceloni, u Amsterdamu i drugim mestima. Tako da se veoma radujem tome, jer će nam to pomoći prilikom donošenja odluka o tome kako da se organizuju koncerti, kako se organizuju festivali, jer imat ćete neku egzaktnu, kako da kažem, egzaktnu pokazatelje kako se širi virus i kako se ne širi. Ono što mnogi takođe brine, moram da vas pitam, to je rok za legalizaciju ističe 2023. godine. Opštine nisu očigledno baš najbolje uradile svoj deo posla, pa predlažem da pogledamo jedan prilog, a onda se vraćamo da to prokomentarišemo. E sad, pažljivo ste ovo gledali. Pitanje se nameće samo. Zašto ovim opštinama
skoro ništa nisu uradili i ko je zakazao u tom lancu? Pa opštine su pre nekoliko godina, pre dve godine kada smo menjali zakon o glavnom gradu i statut grada, izričito tražili da dobiju, tad im je grad nudio do 200 kvadrata, oni su tražili do 400 kvadrata. I kao što vidite, nisu i naša ideja zašto smo dozvolili da opštine rade legalizaciju do 400 kvadrata, upravo bila ta da omogućimo da ljudi brže tu gde žive rešavaju svoje probleme. Ali usporeno. To se, pa tako je, to se očigledno nije pokazalo uspešnim, tako da treba razmišljati o nekim novim modelima. Što se same legalizacije tiče, ja tu moram da budem jasan. Tu treba odvojiti ljude koji su radili privatne kuće od, ne znam, 20 kvadrata, 30, 50, da žive sa svojim porodicama, dozidali, ne znam, jednu sobicu i tako dalje, od kriminalaca koji grade zgrade od pod 1000 i 2000 kvadrata, pljačkaju državu, pljačkaju, varaju ljude koji kupuju stanove, ne rade infrastrukturu, opterećuju postojeću infrastrukturu, ne plaćaju obaveze prema državi, nemaju parkinge i uništavaju grad. Znači, ja nikada kao grad, to vam sad otvoreno kažem, ja lično neću pristati na bilo kakvu izmenu zakona koja štiti kriminalce, a stavlja ih u isti koš sa običnim ljudima. Jedna je stvar da li su obični ljudi, mnogi su ljudi iz muke to uradili, doselili se, izbeglice i tako dalje, i mi treba da rešimo problem tim ljudima. A što se tiče ovih što rade po gradu, što su gradili zgrade po 500 kvadrata, 1000 kvadrata, ne plate ništa državi, ne urade parkinge, ne prave... Ali to su pritom, velike kvadrature pritom, koje su na gradu. I pritom da vam kažem, istovremeno rade posle snimka. Čuli ste sada iz predloga da kažu, radili su po građanskoj dozvoli, ne znam, 3 sprata, ali su dodali 2. Pa ko im je dozvolio da dodaju 2? Pa to neće moći da prođe. Zato što je to jednom u ovoj zemlji mora da se zna red. Ne mogu, znači, jedna stvar su obični ljudi, ja ću se uvek zalagati da za njih potpuno, da, znači za običan narod koji ima do 20, 30, 50, 100 kvadrata, to su ljudi koji su gradili kuće, imate mnogo izbeglica iz krajina, imate ljudi koji su morali to da rade, da se za njih potpuno uproste procedure, da maltene im ne treba ništa kako bi se rešila legalizacija. I tražit ću između ostalog i da ne plaćaju porez unazad, nego da plaćaju trenutka kad su legalizovani, ukoliko nisu bili u sistemu. Što se tiče ovih što rade hiljade kvadrata, što misle da su pametniji od države i što misle da mogu da pljačkaju gradski budžet, nasele ljude, pobegnu, a onda ti ljudi dolaze kod nas i tražu pa nemamo kanalizaciju, pa nemamo parkinge i tako dalje. Znate u čemu je razlika? Kad vi gradite zgradu, onda dobijete sve uslove, morate da pojačate infrastrukturu, morate da uradite parking, morate da uradite po svim pravilima. Ove zgrade koje su gradili, niko ne garantuje da su one bezbedne. Da bi se, ne daj Bože, desio... Dobro, kad možemo da očekujemo taj novi model što se tiče legalizacije? Tako da ne znam šta će to biti. Ja samo mogu da vam kažem da je stav moj da treba pomoći ljudima koji su zaista obični ljudi, a ovim kriminalcima koji grade čitave zgrade i misle da su pametniji od države, bilo kakav novi propis ne može da pomoći. A jel možete tim običnim ljudima da obećate poruka, da do 2023. će biti rešeno? Ja se nadam da hoće i radit ćemo na tome. Moja poruka ovima što grade zgrade, neće se menjati zakon da biste vi zaradili ponovo, a država izgubila. A znači, naći ćemo način da vi ne zarađujete, a da država ne gubi, jer to nije normalno šta rade. Znači, ko radi legalno, on plaća doprinose za građansko zemljište, a mi iz tih doprinosa radimo puteve, kanalizaciju, vodu. Ne, nego bi oni još preko toga, inače se mnogo dobro zarađuje na gradnju u Beogradu, malo im je to, pa bi još da zarade tako što će da opljačkaju državu. Pričamo onima što grade po 1000, 2000, 3000 kvadrata, još varaju građane. Imam još dva važna pitanja i molim vas da budete kraći jer mi je važno da mi date odgovore. Prvi je zašto će biti odložen tender za nabavku ekoloških autobusa? Danas će biti odložen tender za nabavku vozila zato što 100 autobusa na gas i bit će novi raspisan početkom juna, odmah posle, pošto budemo imali skupštinu grada, zato što smo uspeli međuvremenu da pronađemo povoljnu liniju iz Evropske unije koja nam omogućava da na 30 miliona evra koliko će koštati ti autobusi dobijemo povrat od 3 miliona evra, odnosno 10%, ako sa novim autobusima na gas, ukinemo one autobuse koji imaju Euro 2 i Euro 3 motore. Mislim da je veoma dobro da grad dobije nazad 3 miliona evra, nismo mi baš toliko bogati da možemo se odreknemo 3 miliona evra i zato ćemo promeniti model, pristati na takav uslov finansiranja i bit će ponovo raspisan tender kako bismo, naravno, kažem, na taj način pod mnogo povoljnim kamatama koje su vrlo niske i naravno koristeći tu beneficiju koju ćemo dobiti, vratili nazad 3 miliona evra u budžet. Tako da, to je inače vrednost 10 autobusa, tako da s te strane to je razlog u čega ćemo raditi, znači bit će kupljeni autobusi, samo što će novi tender biti raspisan početku juna.
I još samo jedno pitanje. Nije možda moment za to, jer u ovom trenutku još postoje mere koje su na snazi, ali najavili ste da će se stati na put bučnim lokalima. Da. Odmah... I budite sigurni da hoće, pošto sam poznat po tome da kad nešto najmi tu radim, vidite kako oko Sokolovo radim. Dobro. Kako smo ove bahate postavljali su ulici. Dobro, ali koliko brzo? Nadam se do jeseni, zato što sam imao sastanak sa Irenom Vujović, ministarkom za životnu sredinu, radimo na predlogu zakona o buci, da ukratko uprostim da prevedem na srpski, tim zakonom će biti omogućeno, pošto sada kada neko prijavi buku, onda komunalna milicija izađe, ili inspektor konstatuje buku, onda se angažuje firma za meranje buke koja mora da najavi onome ko je vlasnik kafića kada će doći i da onda navodno meri buku. Onda vam je jasno da nikad niko nije kažnjen, jer niko nema buku. Zato što ne izmeri buku, naravno. E sada izmenom zakona rešavamo to tako što će svaki komunalni milicioner na licu mesta meračom buku, to je jedan mali aparat koji kupujemo, proveriti buku. Pre toga smo uradili zoniranje grada, utvrdili izvore buke. Nisu samo kafići izvor buke, negde to je autoput, negde su to, imate druge izvore buke. Značno se zna kakav je gde izvor buke, kolika je dozvoljena buka i na licu mesta može da napiše kaznu, da izda upozorenje ili čak da oduzme sredstvo sa koga se emituje muzika. I budite sigurni da će to dovesti u red, apsolutno dovesti u red jedan od najvećih problema Beograda, a to su buka i para i mirisi. Jer sad kad biste uradili anketu, verujte da bi većina građanki i građana Beograda rekla da im smeta buka. Znači, vi znate koliko se ja borim da rade ugostitelji. Ugostitelji treba da rade, ali treba da rade tako da omogući da ljudi koji žive u tim stambenim zgradama žive normalno. Znači, ne mogu da maltretiraju ljude i da emituju muziku koliko oni hoće, pogotovo ne onom snagom koja nije dozvoljena. Većina ugostitelja to poštuje, ali opet imate neku manjinu koja pravi probleme. Zato će to biti rešeno i to zaista mogu da obećam građankama i građanima Beograda. Hvala vam što ste bili s nama. Hvala vam.